I da ste ljudi, ja sam Crazy Geek, danas se nalazimo na mom YouTube kanalu i danas, danas ništa nećemo raditi, da ispričat ćemo naravno nečemu. Kao što vidite, tako nam malo fali do 8000 subscribera. Sada za 8000 subscribera nisam pripremio nijednu mašinu, nijedan igricu i to. Za 8000 subscribera sam pripremio nešto. Pobednik ovog, ne znam kako da nazovem, nije giveaway, zato što ništa ne delim, ali ajde nazvat ćemo kao event, ajde. Pobednik ovog eventa će imati priliku da samo snimi jednu epizodu, ne znam, čega on hoće, znači na Hypixelu, na Mineplexu i eto. Sad, kako da učestvujete u tačnije u ovom eventu, jeste da lajkujete ovaj klip i da u komentar napišete u komentar napišete broj od 0 do 100 i naravno ispod napišete vaš Skype kako bi ja na vas mogla da dodam da je mogu da snimamo. I onda izvlačenje će biti, ću snimiti klip kako izvlačim pobednika preko ovog random.org, znači vidite, stavite evo od 1 do 100, klikate generate i on će vam lupiti jedan number, znači nasumično. Znači tako vi isto u komentarima napišete broj od 1 do 100 sa vašim Skype-om. I po mogućnosti možda napišete želju šta bi voljeli da snimate, a ne ovako da se dogovaramo posle, ali da, onako, eto, taman da vam se zahvalim što tako naš kanal brzo raste i da vidimo se na izvlačenju.